Nalazimo se ovaj u Bečićima. Res, BGBG vol 1, Kladovo, Đerdap, 2K24. Ovo je tek početak. Kao, zapamtite ovo troje ljudi. Ovo troje ljudi. Ovako je sve počelo. Ali za YouTube. Da, da. To, muška, horizontalna. Ajmo, Mico. Nisi došla da fotkaš. Ne sam je tu fotkaš. Nego da vasiš opremu. Će biti vlogovanje za YouTube. Moramo malo početnički vlog da napravimo sa prvog BGBG kampa. Idemo! Piju se noci, ruča se neki čips, grisine, jer smo tako u mogućnosti, jer nema ništa drugo da se hasa. Da. Šta imaš da kažeš, kakvi su prvi? Lokacija je predivna, to imam prvo da kažem. Druga stvar, kao da smo došli u Lido Diesel, brate, treća godina ekskurzija. Mada imamo ove maturante. Ajde, uzbiljite se. Nalazimo se ovaj, u Bečićima. Res, BGBG vol 1, Kladovo, Đerdap, 2K24. Ovo je tek početak. Kao, zapamtite ovo troje ljudi. Ovo troje ljudi. Ovako je sve počelo. Ovako je sve počelo. Sljedeća lokacija Bali. Ne. Ja sam našao. 26. lokacija, ne, 26. lokacija Bali ponovo. Po 25. put. Bali. Bože, bože. A između Havaji. Ajde. Bići. Bići. Kat. BGBG, broj 1. Nalazimo se u Kladovu. Iza nas je Dunav. Prelepo je, ne vidi se, iskreno. Lepše onako kad zalazi sunce ili preko dana. Prva lokacija, bit će ih, ja se nadam, još mnogo. Mnogo. Kolega, nastavlja. Prvo niza, kolega nastavlja. Mnogo nam je drago da je ovaj projekat uspešno realizovan. I nadamo se da će ovo biti samo jedan u nizu BGBG-ova. Da uz ovakve prizore, dobro društvo, dobru klopu i puno nekih sportskih aktivnosti, edukativnih, se vratimo kući napunjenih baterija, što nam je i glavni moto cijele ove priče. Tako da je nastala ideja da jednostavno budemo mi u prirodi. Tako da se opustimo i da treniramo i da uživamo. Napravimo balans. Napravimo balans, da. Ali ništa to ne bi bilo moguće bez naše Milice, tako da Milice okreni kameru. Ovaj put smo odlučili da, to jest ovaj put prvi i svaki sljedeći, da ovo obeležimo na kameri, tako da pratite nas naravno 3 dana. Pokušat ćemo da uhvatimo neke najbitnije momente kako bi vam najbolje predstavili kako to izgleda putovati sa nama. Tako da vidimo, idemo dalje. Ajmo, polazi. To je to. To je što si jela. Odakle ste vas dvoje? Sobor, Novi Sad. Ok, ljudi. Trenutno kujemo plan za večerašnju radionicu. Tako da, tema večerašnje radionice je fitness mitovi. Da li su precenjeni i podcenjeni, to je stvari u fitnessu, da li su neke precenjene ili podcenjene, tako da vidjet ćete, biti jako zanimljivo i interaktivno, što je nama najbitnije da svi učestvujemo, podelimo mišljenja i podelimo iskustvo. Tako je, nismo ovdje došli da bi mi delili neko, ne znam ja koje znanje, toplu vodu. Bitno nam je da svako podeli neko svoje mišljenje, da na kraju zaključimo nešto što je primjenjivo za sve i da razbijemo te neke zablude koje se, verovali ili ne, dalje vrte već 10 godina u svijetu fitnessa i generalno zdravog života. Tako da smislili smo nekih 11, malo više, tema koje ćemo prijeći i grupno diskutovati šta mislimo da je ispravno, a šta ne. Tako je, tako da najbitnije nam je da se svi, kažemo, polaznici BGBG-a vrate također sa nekim, ti da kažem, praktičnim iskustvima, znanjima koje mogu odmah direktno da implementiraju u svoj život i da eventualno, ako svako njih popravi svoj kvalitet života, bar za 5%, nas dvoje smo uspjeli. Mi smo uspjeli, tako da, eto, to je to. Vidimo se kasnije. Ali, samo da ga si... Chill! Ja, ovo mi se sviđa. Samo
to je, znači, to je samo pojenta, znači mi odradimo i mobilno skupove i svašta nešto drugo, da odradimo pun opsek pokreta na treningu, slažem se sa njim, da nije isto istezanje, kad ti istežeš mišić, to dopuštaš. Tako, pocenimo, tih nekih aktivnosti koje su repetitivne, koje konstantno skraćuje se mišić, trčanje najčešće, znači, i pogotovo na dugi distanci, i tu stvarno treba da se posjetite sad i sam istezanju nakon treninga. Ja lično ne preferam. To je hladna voda, to je... Koleza, šta kažete, koleza? Bomba. Biće bomba. Ovo jedno bombu. Tek će da bude bomba. Pa dobro jutro. Dobro jutro, zvezdo. Počeo je drugi dan BG-bega, mi smo u Kladovu, kao što znate, mnogo je dobro, kao što vidite, mnogo je dobro, sunčamo se, pijemo kafu, planiramo trening prvi koji će se održi danas u 11, tako da sljedeće scene ćete vidjeti sa treninga, a ovdje je dead note, tu je napisana lista, tako da... Šta imate vi, gospođe, da poručite? Ja želim da kažem da napolju ima 30 stepeni, da je bukvalno leto, tako da se osjećam kao da smo na moru. A ako nam ne vjerujete da je ko na moru? Ako bude bilo, da je sreće bilo, ti bi sa mnom spavala, a šta mislim da je sreće bilo, ti bi se s nama kupala, tako da ako bude bilo posle, idemo na kupanje, bit će kupanja jer je top, toplo vreme. Tako da, Lido dijezela. Vidimo se kasnije, vidimo se na treningu za nekih 400 minuta. Ćao ragazzi! Radiš bez opterećenja, ako ti je to najprijatnije. Ili neki pretvac. Ili možeš da radiš neki dead lift. Da. Nešto, da. Znači, sve što naloži. Sve što se peni. Vas dve, jeste se ukačile. Nećemo da ovdje... Sad ćemo. Dobar, desnu nogu savijam u kolenu, pravim, znači, ka grudima, penjem nogu, otvaram što više mogu gore i pravim krug, završavam u početnoj poziciji. Poenta je da se ne rotiraš, znači u leđima i kukovima. Dobar, da završim to, stavim desnu ruku iza glave. Mahnite u kameru. Idem lako, desnu. Napred, nazad, levo, desno. Opa, ajmo. Napravi se ritam. Sada. Idemo,
Bacite pozdrav, bit će ovo i na YouTube-u, ej. Vlogić. Ali pazi, ali bit će i na Instagramu, bre. Koliko može, ajde, idemo. 3-4 sat. Drži noge. Koliko treba? Koliko može? 10, 12. Mašite, mašite. Ajmo, treneri. Treneri, rastrčavaju priču, brate. Rastrčavaju priču. Kako ste zadovoljni prvim treningom? Top. Mene pita. Top? Ne pita. Da, pita tebe. I tebe. Ali čekamo da se okreneš. Top. Znači... Družice, kako si nam ti zadovoljna? Pa obzirom da prvi trening i dalje nije gotov, ne mogu ništa da kažem. Ali ovim prvim delom prvog treninga. Lokacija, brutalna, vreme, brutalno, a ljudi još brutalni. Trening tamo, ne. Nisu uopšte crkli. Ne, ne, ne. Nisu svesni da im je ovo tijekom. Kako se vi osjećate? Kakvi su vaši utisci? Odlično. Crkla sam. Top. To. I pas je top. Ćao, Jaco! Šta jedemo danas? Come with me. Šta je to? Bulgari. Bulgari! Bulgari. Je li bulgur ili kuskus? Možda i kuskus. Ja bih rekao da je bul. A možda i bul. Yes. Ajmo dalje. Bulgari. Salatica. Šopska. Šopska. Kafanska. Ja je zovem kafanska. Svaka kafana mora da ima dobru šopsku salatu. Koje? Uz roštilj i pivo. Obavljeno. Mora dobro da se jede kad se dobro trenira. E sad moja lična preporuka piletina u kariju. Jao, jao, jao. Jao. Vidi to. Proteini. Vitamin. Dalje nećemo. Samo, daj. Biceps top. Šta ćemo da dodamo još? Uf, ono tortu. Tamo nećemo da... To ćemo zovem, to ćemo posle. Ali da znate, jedemo. Uf. Uf. Surovo. Izbor pada na malo promo je lazanje. Fitness veličina. Fitness veličina mora da uzme lazanje, testenine, jer Italija, tutto ragazzi. Nećeš ovdje neku pecivo, nešto. E, ovo je top, to je sa kukuruzom, to desno. Ovo? Da, jako je dobro. Ne znam da li voliš. Ja ću leba na ovo, brać. A, dobro. A, gledaj sad, malo hidrat. A, gledaj sad ovo. Evo, siti ljudi. Ramena, slobodno menjaj ruku ako je teško. Stopala. Ramena. Čunj! Uzela sam ga prva. Uzela je, pipnula je prva.